captured a zone. Mislim, nema šanse da je bilo šta drugo došlo tamo tako brzo. Mhm, neko je već pucao. A što si pucao, pucao si. Eno ga još jedan. Isput. Kurac. Ono, Breda, jeste mamuti, ubio sam mu drajvera. Pa jebote, hoćeš li umreti više? I ubijem. Breda. Brate, od čega je ova Breda, jebote? Koji kurac, 4 puta sam ga pogodio, navodno ubio mu vozača i uništio transmisiju. Ma jedi bre, govna. Glupost bre. A, si! Ostani tu. Sada ću da počistim ovaj. U, lepo. Ovo će da bude triple. Da, jedan. Epa. I sad ću... Jao, posisu sam dimnjak. Ali evo ga, triple kill. Bravo ti. Ti mamicu. Ne jebiš ti sve ovo još najzabavniji rank. Nema asistencija, nema termala, nema jedenja govana. Pazi dupe, bio je ovde neki lik. Ma čujem. Hello? Dobro, pa me nije gledao. Samo je pogledao šta se desilo sa KV dvojkom. Da, sreće, pa je bio okrenut prema njemu. Bilo iznenađenje. Diga ti, mališa, otkud ti to? Pa jel me... I ja osjećam da odbije bombu. Brate, šuknu mu je 1000 kila bombu pravo ispred nosa. Ajde, lepo i ti da viđenja. Svaka ti čast. Tu mali prdavac iskače. Hoćeš, hoćeš. Uva sam dobar štek napravio. Iza leša ovog sukoja. Sukoja, bože. Šta ja lupam? Auuu! Dobro bre, hirubime, ostavi nešto i drugima bre. Ne merem. Sve si izeo, nije u redu. Pa... Pa gdje ćeš? Gdje ćeš? Odo, kurac. Kurce, evo ga još jedan. Jao, kako me go shellovala igra! Jao, jebem li ti... Sad se jebo još. Daj mi. Tako. Gol shellovala. Dobre, proletela shell kroz te 34 polu. A Ghost! Bez ikakve detekcije. A Ghost shellovala, ja rekao gol. No. Znam
Znam da si tu, ajde dođi. Ajde, hiruj me, napumpaj malo te brojeve. Prestigao sam te. Pa ti si odradio triple kill. Nas 15 komada, idemo. Aha! Lepo. Zavaljujem duboko. Ups! Nešto je ispred nas. E, jebe mu, dvojica su tu. Ili ga! Pa, još jedan iza tramvaja. Ne znam šta je, nešto rusko je na KV. I dolaze još njih niz ulicu. Si! Si ti čedo. Eno ga, Ziz pozadi. Jebi ga, nemam. Dogod. Pa nešto je. Čekaj, ovdje ima nešto. To je mrtvo. Ne, ne. Plak neki. R3. Ne, ovo je neki flak. Crko je flak. Ne, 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 čujem, bukvalno, ovo je rusko nešto. A jedi govna! Štekaro kineska. Gdje si bio u ćošku? Ćoškara. Dvajest tri komada, ja ih jerujem, idemo lagano. Tisa. Tisa, daj vamo koji kill. Evo, dolazim, dolazim. Marka je negdje, ako ima nešto u blizini. Pa, ima dva PV smarača. Aman, aman. Rešimo. Da, čekam. Čekam, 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 vidim da bonu. Ajde KV, čao. To je jedan. Uvamo još jednu bombu, samo da vidim gdje da je bačim. Ne vidim za sad ništa, gdje je onaj Ljuši? Što me ovako ne sere za misije, mater ti jebem, kad, je bat, kad je Battle Pass ovaj event. Pa umri više, jebo ga ti. Dobre. Još jednu bombu, samo da vidim na što gdje je šutno. Jel to to? Mi, ništa ostalo. Pa... Ne vidim ništa. Da sad ne vidim ni ja. Neki flakić je ono nešto pucao. Ne znam da je to bio friendly. Fuck. Čak, sad ću mi ja jebem kevo, samo ti ostani živ, druže moj. Ja sam gladan. Idemo, idemo. Opa, bačena. Mlada partizanka, bombe bacala. I to je pobjeda. Good shooting. Pa da vidimo ko je ovo bio skor. Ne, ja znam se... Dobrano, preko 20. Ja sam imao 15, ne znam koliko stigam. Ja sam imao 12 i jedan avion. Je dobro. Znači, 28 komada, tako se to radi. Lukina mapa, Lukina. Ma dobro. I poslije kažu, brate, nije zabavano, jer kurac nije zabavano. A kad nam da dobar VR, hoćeš to reći. Super. Ova ide partija posebno na YouTube. Ah, ti si umro 4 puta, ja nisam ni jednom, a kako si prvi, siso?
Uzu se avion, zato sam imao više pogodak. Koliko to? Imao sam 33 pogodaka, kritičnih 15. Koliko si imao? Imao sam 47. Edeš u jaje. Neomašćeno. Pa zato što sam uvek napadao grupe po tri njih i onda fazon, brate, moraš na izmenišnju... A, imao si triple kill i to ti isto rečeno kao... A, to mi je baš izvadilo. Pa jeste, ajde. Ajde, ajde. Ne, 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 ne